je zato što ljudi meni često kažu, pa dobro, tebi je lako, pa tebi je tata Kornelije, pa sigurno je to sad sve, sva vrata su ti otvorena. Vrata koje meni jesu bila otvorena su bila vrata studije u kojima je moj otac radio i u kojima sam ja učila. Ali sve ostalo sam sama morala da radim, pogotovo što je moj otac, i to je imao i u svojoj porodici, taj pristup roditeljski, imao da nas vaspitava po nekom, da kažem, ajde, mogu slobodno kažem, zapadnom sistemu. 16 godina ste napunili, ajde sad svi na svoje radne zadatke i snalazi se ko ume i može. I ja sam sa 16 godina napustila roditeljski dom, otišla u London za svojim snom i za svojim nadanjima i snovima i negde počela da gradim svoju muzičku karijeru tamo. A za to vreme je i radila kao kelnerica, ispremala kuće i borila se da preživim svaki dan, ali sam zato mogla da radim ono što volim. I onda, naravno, sve te godine rada i tako neko kad mi kaže, pa dobro, tebi je lako, ja kažem, jao, ljudi, vi ne znate koliko je meni teško. Baš zato što mi vi govorite da mi je lako i što je ta neka predrasuda ljudi da je to, eto, kao sve tu to negde servirano. Da je servirano, ja ne bi ovde bila danas, bila bi u mnogo lošoj situaciji, tako da sam zahvala momcu što mi nikad nije pomogao. To možda zvuči teško i okrutno i grubo, ali je to tako. I ja sam prihvatila to kao jedan blagoslov i kao dar da ja mogu da naučim da radim svojim rukama, svojim glasom, svojim srcem i da znam šta znači zaraditi svoj novac od 16. godine.